Lozdo ga znaju, išli u školu zajedno. Dobro, ali... Dobro, da. I šta ovo? Znaš, neška priča meni te njegovu rade Zeljuša, kaže, on je bio, brate, kaže, tako ko mi. Iz te visine, kaže, bio. Kaže, ja sam, brate, otišao u... Kaže, ja se vraćam. Ja, kaže, stojim, kaže, on ide ovako, kaže, a tu, kaže, ima jedna, ako, kaže, nešto ovako, kod domlja. Kaže, mi se ide na onom domu. Kaže, on kad on izađe. Ja, kaže, šta ješ čovjeka? On je, kaže, porastu jednu metar za dve godine. Ja, on je jedan put bukli, znaš. Dobro, nije, vidi, od ozdje iz Prijepolja. Šta? Čije duš plavi, evo, čije duš ostao na polju? Ko? Pa iz Prijepolja dole, joj. Ja ju. Ma da, uzmajte, prevaram gusto, znaš. A kaže, a znaš što mu radi neborazer? S njima čale to zajebava. Pa kaže, ona je brat drugi, ona je moj luđi od ovoga. Ona je, ne znam koji, ona je jedan lud ko konj. Ona je tek lud, razumiješ? Dobro, ali specifični su, znaš, onako blesavi. A druže, iskren da budem, ja najmanje me ljudi voli u mom gradu. Nešto. To ja ne mogu reći, mene, ali mogu reći većina me gotivi u Kupinom. Ima i što me ne vole dušmani, ali to su uglavnom, to su ono, ranije. Što su šamari, brate. Ali me uglavnom vole. A ovo vidi kako se zategla posle treninga, miksi? Nema, ozbiljno se trenira. Ona ne hoda ko žensko čeljade. Šta je, što mi nju ne ugotivite? Ja nju nisam ni vidio nijedom na TV. Joj, molim te to reci. Molim te to reci. Molim te. Da se 50 evra imam. Zašto vam u žurcu? Molim te, idi reći to. Verujem, pa ja procenu imam lošu neku. Ne, ali... Oće nas, kao Irma. Što je porediti s Irmom, kad nije... Kad nije dosadno ko Irma. Zato što ne može da se istakne. Nije bezobrazna ko Irma, ali isto, isti po fazu. Molim te, jer stvarno nisi vidio na tebe. Aj molim te reci, aj molim te reci, aj molim te reci. Aj molim, aj molim te, daš to. Od ovog Miljana ne možeš da dođeš na reč kad zavrlo. Ali vidi, na igri istine ćeš morati odgovorit kad budu. Ma znam, ali mi se ne da. Daći ti se, moram. Teo sam da vidim. Sam da dobim pitanje. Sinoć, Bilal, nego ne mogu od tebe da dođem, brate, da reči. Ne, on se primio na Maju, kažem, druže, to sport nije za tijek. Ko se primio na Maju? Reži od toga. Ko, Bilal? Bolje da se uhvatio za strujno kolo. Ti si rekao, ja sve dobro, Miljan, ja sam slušao... Komu, kod djetetu su? Znaš šta je pojenta? Što ti džaba bilo kome šta tu govori? Ne, mene vidi. Znaš, slušao ga popazno na dva goluba. Nek se zna na čiju sam strani. Domeri da mu kažem, on mene kurs. Ja ću sutra, vidi, ja ih imam četvero, ja ću njima reći. A ko će,